festivala, kao i svake godine, prošetale su brojne slavne ličnosti iz svijeta kinematografije, ali i mode. Čast da predstavlja Crnu Goru na ovom prestižnom događaju pripala je Podgoričaninu, TikTokeru, ali i blogeru Radonu Bakiću. Radone, dobro nam došao. Hvala puno, hvala. I baš mi je drago što odmah posle Kana i posle čitavog tog događaja sam kod tebe prvi put da pričamo o svemu tome. Hvala ti puno. Evo, za početak, imao si priliku da prošetaš rame uz rame sa svjetskom elitom. Kakvi su utisci? Kako to zvuči, svjetska elita, Pa, utisci su fenomenalni, stvarno. Nekako ja sam čekao cijeli život da se nešto tako desi, taj neki crveni tepih i sav taj medijski život oko mene u tih 10 minuta šta je bilo. I stvarno sam onako ostao oduševljen, jer nikada nisam bio ni na jednom crvenom tepihu, čak ni kod nas, ni u Srbiji, ni u Crnoj Gori, osim ako ne računamo neke manje događaje, koktele. Tako da baš sam probio, mogu da kažem, tremu time, jer kad staneš nekako i oko tebe je 40 ljudi, svi sa aparatima, bude ti svejedno posle, sva ostala produkcija koja je oko tebe. Ali šta je na tebe ostalo najjači utisak? Pa moram da kažem da, pošto znamo da nisam toliko skroman, jel te, ali stvarno nisam očekivao nešto veliko tog festivala. Očekivao sam da imam dobre slike za Instagram, eto, čisto da ljudi vide. Ali kako, kad sam došao tamo i sve se izdešavalo, promašio sam totalno dress code koji je bio crna mašna, ja sam bio go ovdje. Počeli su mediji da objavljuju. I onako, to mi je stavilo najveći utisak što su me, ne mogu kažem, prepoznali, jer su me tek tad i upoznali, ali što su saznali ko sam ja, što su pisali na neki predivan način o meni, rekli da te moj outfit izgleda futuristički, da sam napisali što sam iz Crne Gore, i eto, baš nekako lijepi momenti. Lijepa promocija naše zemlje. Tako je. Tako, kako je došlo šaljite me češće. Kako je došlo do samog poziva? Do samog poziva je došlo posredstvom mojih kolaboracija prethodnih, koje su slijedile da se sve to i desi. Naime, u pitanju je magazin za koji sam ja odradio naslovnu stranu. Većina medija je prenijela da je mene Vog pozvao, što nije tako. Ja nisam ti odim govorim da prepravljaju te naslove, jer mi se svidjelo kako zvuči. A šta je istina? Istina je da je mene pozvao magazin za koji sam ja odradio cover page, on se zove Gmaro, to postoji na mom Instagramu. Ja za Vog nikad prije nisam imao nikakve dodirne tačke, stvarno. Nego eto, njima je vjerojatno bilo interesantno, jer su oni pisali o meni i japanski Vog i meksikanski Vog, ako se tako kaže. Tako da oni su me pozvali, išli su naravno urednik, fotograf i novinarka od tog magazina. I ja sam naravno prihvatio poziv, čudno bi bilo da sam rekao da ne, jel da? Kažeš, bio si drugačije obučen od ostalih. A kako dođeš do, otkud inspiracija, kako dođeš do ideje, šta oblačiš? Ja imam pun telefon screenshotova šta ću ja da obučem sljedeće i nije mi stiglo što sam trebao danas da obučem, nego sam isto obukao, ali ajde, nikoga nije vidio i snimio, pa rekao, premijerno ovdje ovako kod vas, zašto da ne? Ja to stvarno sve smislim u dan, dva, ne treba mi puno. Mediji su pisali da si prekopirao styling Zayn Malika. Da. Iz 2016. godine Met Gala, da li je to tačno? Pa pisali su neki indijski mediji da sam ga prekopirao, onda sam ja objavio sliku Mugler od prije 60 godina, da mi ipak Zayn nije bio inspiracija. Iako je on ogromna zvijezda i on je, mislim, ne možemo da se poredimo ni po čemu, ali stvarno mi, mislim, ne znam kom je on inspirativan. Meni nikad nije bio, možda ljudi imaju iz muzičkog smisla, da, ali u nekom stilskom smislu. Da, to se opet sve ukusi. Tako je, tako. Ja bih prije rekao da je možda Lil Nas bio moja inspiracija, koji je nosio zlatni oklop Versace na Met Gali, ali opet je drugačije, jer Cannes Film Festival nije isti događaj kao Met Gala. Met Gala je veliki cirkus, a Cannes Film Festival je, opet što si ti rekla, mjesto nekog jet seta, ljudi koji sebe nazivaju klasom i tu neku vrstu ljudi spadaju, tako da eto. Čak i dress code bio, izvinite, crna kravata. Tako da nema nekog poređenja sa Met Galom. Koga si uživo uspio tamo da vidiš, a da si želio da ga vidiš, a koga si upoznao? Pa vidio sam mnogo njih.
mislim, nisam komunicirao, ali onako bilo interesantno kad prođu svi ti ljudi. Sa nekima sam i popričao. Bila je tu Naomi Campbell, bila je Shakira. Kako izgledaju one uživo? Pa, Naomi izgleda kao boginja, bukvalno. Njena koža sva sija, mislim, žena ima 60 godina skoro. Koga sam još vidio interesantnog? Bio je Tom Cruise, njega nisam vidio. Da li si upoznao Lady Gagu? Znam da ti je ona velika želja. Nije bila. A u koga si se razočarao kada si vidio tu poznatu ličnost i rekao, čoveče, pa ona uopšte ovako ne izgleda na fotografijama? Znaš koga, onog tiktokera, Noah Beh, tako nešto. On mislio sam da izgleda mnogo bolje, da je više, da je zgodnija. Ništa specijalno. Uzao sam u medijski prostor, sad što sam mogao. Kakav je taj svijet poznatih u... Pa, ja sam nekako odvojen od svega toga bio, zato što mi je bio prvi put. I ja sam htio da totalno sve to doživim na neki svoj način. Bez žurbe, bez svega, nego sam stvarno rekao, ok, ja ću da pođem, imam priliku, uradit ću ono što najbolje znam, obući ću se, pojavit ću se i tom nekom energijom ću da probam da ostavim svoj utisak. To se i desilo. Nakon toga su se dešavale i neke velike žurke poput Amfara, gdje je host bio Leonardo DiCaprio i Cara Delevingne. To su žurke na kojima telefoni nisu smjeli da budu upotrebljeni, znači bih sve snimio i slikao. Bilo je interesantno, mislim, nema tu sad neke pretjerane, kako da kažem, nekog pretjeranog komuniciranja s ljudima, jer je sam događaj humanitarnog karaktera. I svi uglavnom koji izađu pričaju o tome i daju svoje donacije, tako da. A da li je bilo nešto interesantno, a zabranjeno za javnost? Pa bilo je, ali zabranjeno s razlogom. Pa otkrij nam nešto, ajde, došli si da pričaš prvi put kod mene. Pa bilo je dosta stvari. Mogu da kažem da sam upoznao, da sam porazgovarao sa Kiarom, da je jako prijatna, da svi ti tamo ljudi nekako ne predstavljaju sebe kao ogromne zvijezde, nego mislim, kad im neko priđe na njihovom terenu, smatraju ga svojim. Iako mi nismo, iako smo dijametralna razlika po svemu. Tako da, eto, neko prijatno iskustvo što se tiče tih ljudi. Šta misliš, da li si ti nekome zapao za oko, da li je neko prišao da se upoznate? Da? Jesu, mnogi su stvarno, pošto sam ja bio u tom nekom hotelu u kojem su bili smješteni svi oni. I tu su te medijske ekipe koje ih prate i njima je baš zapalo za oko moj outfit. Neke italijanski mediji su bili, oni su uzeli intervju. Ništa toga nisam mogao da nađem na YouTube, ali pretpostavljam da ako bih tražio više da bih našao. Ali stvarno jeste izazvalo veliku pažnju. Ti si neko koga ja i privatno poznajem, pa mogu dati sebi zapravo ti pitam neka pitanja, možda ovako malo intimnija. Znam da si neko ko je bio odbijen na različitim događajima i u Crnoj Gori i u Srbiji. Tako je. Da li su se isti ti ljudi na kraju, da li su ti isti ljudi na kraju došli i rekli svaka ti čast? Nisu. Čak ono što je zanimljivo jeste da meni mnogi ljudi u mom okruženju nisu čestitali. Ali mnoge ostale poznate ličnosti jesu i mnogi mediji, pa sam pokušao da se utješim time. Ali tu su ljudi kao što su porodice i tu je neki blizak krug ljudi. A ovako, ljudi s kojima nisam sarađivao prije, tek sad neću, niti oni, ja mislim, misle da može tu nešto da se desi. Malo prije si rekao, cijeli moj život sam sanjao o crvenom tepihu. Mladci, ali reci mi, kako odjednom tako odmah neke krupne stvari. To je tako kliše, ali to se rodi. Da. Stvarno, zato se čovjek rodi. Da nema tu neku tremu, jer je trema negativna stvar, nego da ima, kako da kažem, adrenalin pred sve te događaje. Da li onda znači da i sreća prati hrabre? Da kad nešto dovoljno želimo, onda se vjerovatno i ostvari. Kako ono kaže jedna pametna stranica na Instagramu, hrabri idu dalje i kad nema sreće. I kad nema sreće. Da. Vizualno si drugačiji od ostalih mladića u Crnoj Gori. Da li smatraš to kao svoju prednost? Za ono čime se ja bavim, da. Za ono čime se ja bavim, da. Za ovako neko kuliranje napolju i nekom konstantnom pojavljivanju u društvu, ovako normalnom životu, ne. Ali za moj posao je to odlično. Kako ćemo najbolje definisati tvoj posao? Šta je to tačno što radiš? Ja se bavim modelingom, ali
šta ja podrazumijevam pod entertainmentom? Ja kažem za sebe da sam entertainment, zato što kada ste u Los Angelesu, vi ste jako dosadni ako ste make-up artist samo. Vi morate i da imate pjesmu iza toga, i da imate YouTube kanal, i da imate TikTok, i onda ste šta, samo TikToker ili samo ovo? Ne, ja mislim da je sad stvarno vrijeme multimedijalnih zanimanja i ličnosti, da tu nema ništa loše. Ako neko ima platformu, ako je neko kreativan i ako neko ima poentu, zašto da ne da proba sve? Ja tek planiram da počnem što se tiče 1000 nekih stvari. Da, puno ideja i planova. Pa da. Koje su to poruke koje najčešće dobijaš na društvenim mrežama, tipa u inbox Instagrama? Najčešće dobijam svakakve poruke, ali ne znam na šta konkretno mislite. Više pohvale ili kritike, i da li su više to djevojke ili da li se više javljaju osobe muškog pola? Najiskrenije pohvale, zato što meni u DM pišu ljudi koji me i ne prate. Da? Oni meni napišu svaka čast, bravo, ali oni me ne prate, oni mi ništa ne lajkuju, ne komentarišu, ali oni podržavaju. I zbog toga ja često kažem da ne mislim da smo mi ograničena sredina, nego da nas je više prosto ljudi koji puštaju gluplje da budu glasni. Eto, mene upravo to zanima. Ne pratete, kao da nešto, da se ne vidi da te prate. Ali ću tipak reći super si. Tako. Da li je to do našeg mentaliteta, šta je to? Jeste, to je problem do mentaliteta i to je problem do nekih jednoličnih ljudi koji su na našoj sceni i koji su standard, ali to se mijenja. To se stvarno mijenja, mogu da kažem, i sa mnom i sa ljudima oko mene koji rade na tome, stvarno se situacija popravlja. Kako živimo u kontroverznoj sredini, ti si neko koje to se često susreće sa negativnim komentarima. Da li smatraš da je svaki negativan komentar kritika, da li smatraš da ljudi direktno imaju nešto protiv tebe, možda se nekom ne dopadaš iz nekih ličnih razloga? Da. Kako se nosiš generalno sa svim tim negativnim komentarima? Ja pravim veliku razliku između negativno, konstruktivno i maliciozno. Za sve to je čovjeku nepotrebna inteligencija, potrebno mu je višak vremena i internet. I mislim da kad bi se ljudi više bavili svojim društvenim mrežama, kad bi stavili profilnu i kad bi krenuli nešto da rade, da bi bili zadovoljni sa mnom, a onda i sa sobom. Vjerovatno se tu radi o tome da nekako ljudi su izloženi više da kritikuju, a kad je njihova koža u pitanju, onda nekako se drže po strani. Ma tu ima dosta faktora, i kućno vaspitanje, i društvo, i okruženje, ali ko sam ja da se bavim tim stvarima? Kad ja vidim komentar, meni je jasno da neko ima nekih problema u životu i šta li, da mu stajem na muku. Pretpostavljam da te samo komentari tebi bitnih osoba, osobe čije mišljenje cijeniš i za koje znaš da je relevantno, to te i zanima. Sve ostalo je... Pa da. Ja sam nekako, mogu da kažem, iskreno doživio da me pohvale ljudi koje ja cijenim, i onda nema tu prostora da nešto preispitujem sebe, je li dobro, je li loše. A što misliš o ljudima koji te kopiraju? Pa, ja mislim da ja nemam kopije, ja imam klonove, a to je mnogo, mnogo kompleksnija stvar. Zato što su to ljudi koji su meni dragi nekako, jer oni mene favorizuju, ali to je kopiranje i pokreta, i frizure, i načina, i apsolutno ličnosti. Ali, znaš, ja kažem, koga će ako ne mene u tom nekom smislu, i drago mi je kad priznaju. Zašto si ljudima iritantan? Pa ne znam, mislim, ja kažem, kad bi neko sjeo sa mnom 10 minuta da popriča normalno van svega ovoga, da nikakav problem ne bi imao. Pošto smo vidjeli da imaš te visoke ciljeve, da odmah pitam, koja od svjetskih zvijezda je tebi najinteresantnija i sa kojom bi volio onako da sarađuješ? Bilo da je moda u pitanju, bilo da je bilo šta? Kada je moda u pitanju, Ana Vintur, urednica Voga, volio bih da stvarno se desi neki editorial, ne samo paparaci slika. Što se tiče možda muzičke scene, pa ne znam. Tu je meni stvarno svako interesantan, jer oni znaju šta ulažu. I oni imaju veliki tim ljudi oko sebe. Oko njihovog stila radi 40 ljudi oko jednog spota, pa zamislite kakva je to organizacija. Možda, eto, ko mi je najinteresantniji, od muških je Maluma.
Mm-hmm. On ima odličan stil. A na koji način TikTokeri zarađuju? Pa, i može li se zaraditi od TikToka? Pa to je periodično jako, to sve zavisi od, od momenta, to je uglavnom period ljeta, kada mnoge mreže poput, ne znam s njim li da kažem, potenciraju TikTokere da reklam kazina, različita kazina, od toga ima zarade, a od TikToka kao mreže i nema. Sad mi reci, kako ti vidiš sebe u bliskoj budućnosti? Posle crvenog tepiha, šta dalje? Šta dalje? Da li novi crveni tepih? Da, definitivno novi. Ja sam djelimično zadovoljan kako sam ja izgledao. Ovamo nije to, naravno, ja ne bi bio ja kad mi se ne bi nešto svidjelo. Kako sebe vidim, pa još mnogo gore po pitanju ciljeva. Jesi li si iznenadio koliko te medija podržalo? Nisu bili tako aktivni. Sad ću da kažem, mi znamo da kad postavimo cilj idemo dalje. Idemo, za nas je taj cilj standard i onda idemo još gore. I jesam, iznenadio sam se jer sam ja neko koje prije, evo i sama znaš, jurio sve to. Naravno. I konstantno sebe pozivao u svemu tome. I onda je lijep osjećaj kad stvarno sam osjetio podršku. Stvarno sam osjetio podršku i neko priznanje. Veliki broj poznatih ličnosti ti se javi. Vidjela sam da su komentarisali tvoju fotografiju sa Kanskog festivala. Ko te najviše obradovao? Najviše, naravno, Karleuša. Ona, kao neko ko diktira stil, kad je pohvalila kako sam se obukao, to mi onako baš značilo, jer znam da nema greške i onda imaš potvrdu na sve to da nema greške. Pa dosta stvarno svi. Da li ti je privatno napisalo poruku? Što se tiče festivala, pa komunicirali smo nešto, ali o njoj se jako dopada kako je sve to izgledalo. Mislim, samo realno gledanje. Ja sad moram da te pitam ovo pitanje. Ti si neko koje je prošao vršnjačko nasilje. Baš zbog, eto, upravo svoje različitosti. Koliko je bilo teško da se vrlo mlad boriš sa predrasudama, sa lošim komentarima, a da opet se boriš i dođeš do Kanskog festivala i i na putu ka ostvarenju svih tvojih snova? Pa koliko je bilo teško, ja mislim da je no pain, no gain u svakom poslu. Ali ja sam nekako uvijek, možda jer imam zdrav mentalitet, znao da tim ljudima treba pomoć i da ako je neko sposoban da mrzi neko koga ne poznaje, da je to veliki problem, jer polazim od sebe, nikad nikoga ne bih osuđivao koga ne znam. I bila je svakakvih situacija, ali svi te ljudi stvarno postanu mali posle svega toga i mnogi čestituju, mnogo i pišu, ali ja sam takva osoba da ja stvarno prostim. Ja stvarno, ako mi neko uputi ili priča, kažem okej. Okay. Nisi mi bio bitan ni tad, nisi mi ni sad, kad mi daje nekako totalno ravna linija po pitanju svega toga. A ja isto tako mislim da kad neko se izdvaja na početku, uvijek je taj početak, ili onom začetniku, najteže je. Sve posle mi lakše prihvatimo jer dođemo u situaciju da vidimo da neko nije jedini, da jest. Samo neko je imao problem da kaže ja sam to, želim da se oblačim ovako, želim da se bavim tim. Znači svaki početak je težak, ali kasnije shvatimo da niko od nas nije jedini po nečemu. Tako je, i ja mislim stvarno da dok neko ima cilj ne postoji nešto što će da ga spriječi u tome. Jer ja kažem, ljudi lete na mjesec i svakakve stvari rade, a neko ne može cilj da ostvari zbog sredine, pa onda nije, mislim, ni stvoren da se bavi time, jel' tako? Ako neko može da te poljulja u tom, kako da kažem, purpose in life, onda nije to. Kako komentarišeš crnogorsku modnu scenu? Ajde iskreno. Ne postoji. Ne postoji? Ne postoji. Zašto ne postoji? Ja molim u našu modnu komoru da sklopi dvije boje jedan put u životu i da ne zovu ljude koji ne moraju da plaćaju na revije, nego da se potrude i ulože više od 300 euro sve to. A šta misliš sad, kako će svi reagovati kad na te kritike sad? Oni znaju moje kritike i najbolje bi im bilo kad bi mogli normalno da pričaju sa mnom, ali ovo je neki moj iskreni komentar da naša modna komora ne postoji. Da te ljude treba da bude sramota kakve kampanje rade, na kojim mjestima, ko to sve slika i ko se tim marketingom bavi. I da eto zbog toga... Ali postoje ljudi koji...
pogotiviš. Tako, naravno. Što je neko da je dobar. Naravno, pa Milena Vujačić je neko ko je van serijski talentovan. To je to. Krenuo sam da se zalete imali kao... Vidim da te nešto posebno izrevotiralo od strane. Jeste, i zato što me nervira, ne mogu da kažem nepravda, ali nepružanje prostora nekome koje, zbroja sam mlad, drugo, ja znam što mogu da bring to the table, treće, ko će da bude inovativniji u svemu tome, ako ne ljudi koji su moje godište. Super je ako ti imaš 25 godina i baviš se time, ali u modelingu si već dostatan za to. I treba im nova vrsta marketinga. Njima treba nova vrsta marketinga, ne samo billboard kod Delta, s kog nikog nije briga. Reci mi, da li misliš da se previše koristi? Vi to tiktokeri koji se koristite Instagramom bolje od mene znate, previše je filtera, previše je svega što... Ja sve to koristim. Mnogo drugačije posle izgleda sve to u stvarnosti od onoga što se plasira, pa onda imamo generacije koje ne znajući to čini im se, a super, bit ću tiktoker, bit ću youtuber, a u suštini nije to nimalo lako. Nije lako, ali ja nemam ništa protiv filtera, milion filtera na licu i Photoshopa. Ako to, tu osobu koja se pogleda u gledalu, ako ne pravi toj osobi problem. Koja asocira je, sama na sebe. Jer, na primjer, ja prvi znam da se izmenim na sebi, onda se pogledam u gledalu i kažem sebi top izgledam, a ne izgledam tako kao na slici. Mislim, dešava se nekad i ne promijenim toliko stvari, nekad da. Ali opet, to je produkt Instagrama i svega. Ne može bez toga, sad i TikTok je stavio filtere. Da. Tako da ono... Šta dalje? Nakon crvenog tepiha, imaš nešto u planu, ćeš da podijeliš sa nama? Imam u planu nešto u vezi muzike, ne nešto, nego nešto ogromno. I ja sam takav da kada se fokusiram na jednu stvar, da znam da meni to neće da bude samo izgled. Ja mislim da je muzika nešto što spaja i modu, i stil, i talenat, i harizmu, i sve. I mislim da bih u tome... super prošao i mislim, znaš, neću kažem probaću, nego ću da idem dok to ne bude odlično. Radune, hvala ti puno. Ja sam sigurna da te očekuje puno uspjeha u tvojoj daljoj karijeri. Hvala. I ti si dokaz da ukoliko vjeruješ i pratiš svoje snove, da ništa nije nemoguće. Hvala puno. Tako da eto, hvala ti još jednom.